najbolja muzika. Najbolja zabava. Počinje najgledaniji.
Dragi naši gledalci, dragi naši prijatelji, evo nas i večeras ponovo sa vama posle ove zdravstvene pauze, kako naš narod kaže, posle ovog virusa. Kako se zvaše? Korona? Yes, tako, tako nekako. Nadam se da ste uželjeli dobre muzike, prave muzike. Nadam se da ste dalje tu za kanal Planet Televizije. Sad smo malo drugačije obučeni. Radimo nešto malo ozbiljnije, ali tako? Večeras imam fantastičan orkestar, ozbiljan orkestar. Ljudi koji najbolje sviraju. Gospodin Aca Čergar, dobro večer, dobrodošao. Dobro večer, bolje vas našao. Kako si, Aco? Dobro. Posle ove korone? Pa pravo da ti kažem, jeste je malo onako... Osjetila se korona? Ma ne, čudno neko iskustvo, ali Bogu hvala, mi smo snalažljivi, tako da smo se, onako, mislim da smo lepo prebrodili to. Bitno je da smo svi ostali zdravi i ajde, tu smo večera da sviramo i da pevamo. Tako je. Gospodin Dragan Gurbe, dobroveče, dobro mi došao. Dobroveče, bolje vas našao. Kako si ti ovu koronu prebrodio? Prošao, kako da kažemo? Pa prošao, isto kao i ja, sa isto. Dobre, Bogu hvala, živi, zdravi. Šta ćeš? Evo sad malo krenulo ovo. Da se radi. Falilo nam je sve ovo i šta je? Kako je? Jedino što mogu da primetim kod naših drugara, prijatelja, muzičara je da su stomaci veliki i da su očelavili nešto. E pa sad. Zbog frizure. Da, jeste, eto. Samo zbog objaka. Eto, ja bih da pozdravim sve vas ovde u studiju i televiziju vašu i hvala što je vas pozvao ovde. Da odradimo ovo. Posle pauze, eto, hvala još jedan po Žiko. E, ja ću da predstavim, naravno, za bubnjivima gospodin Gagi, večeras. Rekao sam da ima najbolju frizuru, gospodin Bobi Nikolić Čergar. Dobro, Bane se šiša uvek tako. I Bane Keša večeras tu, za sve vas, dragi naši prijatelji. Biće nezaboravno, a treba nam i, naravno, uz najbolji orkestar, uz najbolje... svirače, treba nam najbolji pevač. Zaista, on je čovjek koji fantastično peva. O njegovim glasovnim sposobnostima ne trebamo da pričamo, zato što je on zaista u Beču, a i u Evropi onako najtraženiji pevač. Molim vas, veliki aplauz za gospodina Gorana Kazanovu. Hajde, Gogi! Gogi, dobroveče, dobro bi došao. Dobroveče i bolje vas našao. Pozdrav najbolju televiziju. Vidi, ja sam... Gledo, čuli smo se i videli, da kažem i privatno, tebi ova korona ništa ne može. Pomogla još 5 godina da bude. Ova laž, prevara najveća na svetu, majke. Pa ja mislim da je tako, ali dobro, ajde, tu smo, živi smo, zdravi smo i... Bitno da smo ostali pri sebi. Jeste. Dobro je, hvala Bogu, da samo ne traje dugo. Dobro je više. Završilo se, hvala Bogu. Gotovo je. Možemo da radimo, da sviramo i da pevamo. Samo mogu da kažem da nam je hvalilo svima ovo. Jeste. Ovo je naš život, nije to samo kao novac i to sve, ok, bez veze, ne radimo mi za eksere, ali ovo je naš život. Jeste. Ovo druženje, jelo, piće, ono naše kafane, naši vanovi, kako da kažem. Tu su večeras da naše prijatelje onako zabavimo, a ti ćeš otvoriti program jednom dobrom pesmom, ti izaberi na početku. Ok, ja bih da se zahvalim celom orkestru, mom bratu Aci, mom Gugiju, Gagiju, Bobiju i Banetu što su došli da me ispoštuju. Hvala im da su živi i zdravi. Idemo odmah. I televiziji najbolje. Dobro, mi smo tu, mi smo radili svo vreme, kao da nije bila korona. Pa jeste, ja sam vas pratio celo vreme. Dobro, imali su mi i tetke. I onu tetku sam najviše pratio. I tetke i teče, svega su imali, ali hvala Bogu više nema. Dobro, idemo mi na početku sa dobrom pesmom, pa ćemo da vidimo. Potrazi se. Ste mi živi i zdravi. Idemo, dobra pesma. Thank you.
Roklet zave, roklet zave. Voj gani subina. Soj mandar, soj mandar. More romnja mija, more. Poštovani dragi naši prijatelji, večera smo krenuli baš onako pravo uz dobru pesmu. Ovo je zaista jedna fantastična pesma. Pesma, kako se zove? Todor? Todor se zove. Todor, koji je snimio
Šalom Barjamović. Zaista jedna fantastična pesma. Gogi, pričali smo, mi smo bili nekako i u programu si se javljao dok smo radili ovako, dok je bila, da kažemo, ova korona. Pratio sam se. Da. Nekako postoje neke priče vezane za tebe, ovako, onako, cena, levo, desno. Ti se nešto i bunio, ali nema potrebe. Nema potrebe. Ne, ne. Dobro. Mora, za dobrim konjem se diže prašina. To je normalno. To sam ja hteo da kažem. I ne može svirje ni da me vole, ni Šabana, mnogo vole. Da, kaže, ja nikad ne bi Šabana doveo da mi peva. Rekao, da, i ja ne bi pravio veselje bez njega. Da. Dobro, to ukusi su različiti sad. Pa normalno, pa svašta. Svi imaju, da kažemo, svoj ukus, tako da o tome ne trebamo pričati. Također, večera ćemo izabrati, ajde kažemo, starije pesme. Neke pesme, za divno čudo neće biti tvojih pesama. Pa dobro, malo smo sad izabrali pesme sa dušom. Da, zato što dva, tri meseca nismo radili. Fali, falilo je. Sve ovo fali i falio nam i ovakav orkestar i ovakvi umetnici koji su večera sa nama. Koga se više vole, ajde, dok si bio mali, mamu ili tatu? Znaš kako ono kad pitaš deteta, koga više voliš? Mamu najviše na svijetu. Mamu, jest? Nekako mi muškari smo vezani za majke, je li tako, Darko? Da, da, jest. Darko nije ni imao mam. Postoji pesma, ajde otpeva nešto za majku, onako, za sve naše majke, pa, kod Boga da puklo. Vaši. Neka bude... Neka pesmica. Pa šta znam, neka bude tebi majko misli leto, eto. Može. To im pada onako prvo na pamet, pa da bude ono pravo. Evo, za sve majke od mene. Može. Evo, izvoli. Tvoga sina iz daleka primi pozdrav od jedinog tvoga sina. Yeah.
majko mila. Dakle, jedan fantastičan pesma onako za sve majke, ajde Gogi dođi, dođi k nama, a mi večeras uživamo, to, tako i treba. Pa tako bi trebalo. Zato što zaista jedan fantastičan pevač je večeras sa nama i fantastični muzičari koji su evo izvojili svoje vreme, odmah posle korone, hvala žive, da snimamo, da snimamo ovako dobru emisiju. Jedan od boljih spikera dobro, na našoj destinaciji. Pesma na svakom nastupu gde si, ajde kažemo tezgama, ne postoji pesma, ne postoji ovaj veselje i to da ti ne otpevaš jednu pesmu koja se zove Ajde Čeresine. Ajde Čeresine, pa vidi. Nekako pa, mene zovu, jel može ovaj Kazanovina pesma Ajde Čeresine? Pa to mi je rekao i gospodin Bajban, koga pozdravljam ovom prilikom. Kaže, Gogi, svi kažu da je tvoja pesma. Pa kažem, dobro, ništa, neću pevati više. Pa ne, zaista fantastična pesma. Ali dobro, znaš ono, kod koga poprime, recimo. Da, da. Ljudi to. Da. Znači ima toga. Sve zavisi. Sad Bajbama nije opasno, nego mi sad kažu, kradljiva sam od Kazanove. Da, da. Mislim, šta reći. Nekako mlađa generacija, sad postoje te društvene mreže i to sve. Sad se snimaju ti kaveri, ti to. E da, kad smo kod ti kaveri, ali ti spremaš nešto, neki kaver, nešto tako? Pa žele... Sad je bilo ovo vreme. Vidi, kaže brat nešto istinito. Da, jeste, evo, rušimo studio, ciglu po ciglu. Snima tvoj brat pesme i dalje, znači radim nove pesme sa Enčijem Mavrićem, koga pozdravljam ovom prilikom. Radim pesmu za kuma. Ja mislim da trebalo bi da prođe ta pesma. Pa nekako te namenske pesme. Još jednu dvojkicu, on radi. Tako da, i da ne zaboravim, i uradio sam za vreme sad ovog koronavirusa, ove prevare. Prevare, da. uradili smo duet ja i... Dragica Ivanović, jeste. Dobro, to će biti uskoro. Lelo, koga pozdravljam ovom prilikom. Ljubi brate. Zaista... Jedan veliki instrumentalista, magister muzike. To smo i najavljivali onako pre korone, kada si bio ovdje krunisan kao najbolji pevač. To... Da. E, ajde kaži mi utisci posle tog krunisanja i svega toga. Pa vidi, Žile, ja sam mnogo normalan čovjek. Normalno, to znam. I mnogo me nervira, recimo, kad vidim te pevače, kako se ponašaju, kako to bahatost, kako to veličina. Ne znam, ja sam nekako klasičan čovjek.
Nisu moja deca takva. Ja bih poželeo svakom da ima ovakvog sina kako moja majka ima. Ja znam kolika sam ja veličina, ali nikad ne bi to, recimo, prikazao ljudima to da sam ja kao nešto, kao pevač. Ne, to je moj posao. Živim od toga, hranim moju decu i, što se kaže, porodicu i... I to je u suštini najbitnije. Imali smo Planet Duel, to svi znaju, i to krunisanje je bilo isključivo onako za koga je narod glasao i za koga su ljudi se odlučili jednostavno. Dobro, ali mi smo to više napravili onako da se šalimo i da skupimo dobru ekipu. Ja kažem ti opet, ja sam nekako normalan i ništa to meni ne znači sad. Hvala Bogu, opet da se pomolim Bogu, što me tako narod prihvatio, ta moja normala nekako, to je narod prihvatio nekako. Jel narod je taj koji sudi? Razumeš, brata? Znači, šta znam da ti kažem? Ja sam ovako malo nekako... Ma neću mi puno pričati, nego ajde će reći sine da mi to napravimo onako pravo, uz ovakav orkestar možda da bude. Evo, izvoli. Pozdravim se. Mm-hmm.
Ajde, čere, sine. Ja mislim da je sin došao. Darko, da li si ti došao? Sine. Gogi, ajmo dalje. E sad, pričali smo da ljudi traže pesmu Kradljivac od Kazanove. Od Kazanove. Zaista jedna fantastična Šabanova pesma. Jeste, Šaban je to ukrao od mene. Kad sam bio mali. Da. Šalim se. Pa, prošla je pesma kod mene. Da. Znači, baš ono, ajde Kazanova onu tvoju. Što meni malo ide to na živci, kao ajde onu tvoju, Šabani, ipak institucija, da. Što se kaže, kralj i to bez veze. Tako da pesmu Kradljivac ćemo slušati sad uživo, odmah. Da. Slušat ćemo pesmu Kradljivac, a odmah nakon te pesme idemo i na blok reklama. Treba od nečega živjeti, bila korona. A pesmu Kradljivac, izvolite. Od mog srca stiže Reko breče, breko breče A okolo bliže Reko breče, breko breče A okolo bliže Kradljivac sam ja Moju ljubav grade Kad ukrade Što je moje Nikome ne daje Kradljivac sam To je moje, niko me ne daje. Tvojim li se putevima Moja srećno krećeš, evo stičem, evo stičem, pomeći mi nećeš. Evo stičem, evo stičem, pomeći mi nećeš. Kradljiva sam ja, moju ljubav grade, kad ukrade što je moje, niko me ne daje. Moju ljubav grade, kad ukrade, što je moje, nikome ne daje. We'll be right back.
ljubav grade. Ko te voli, ko te voli, daj puteve znade. Ko te voli, ko te voli, daj puteve znade. Gradivan sam ja, tvoju ljubav grade. Kad ukradem što je moje, nikome ne daje. Radivan sam ja, tvoju ljubav grade. Kad ukradem što je moje, nikome ne daje. Babi. I moja nevjero, moja nesrećo, da ti nemaš srca, da ti nemaš dušu. Dragi naši prijatelji, nakon bloka reklama, evo nas ponovo uživo sa vama. Dakle, i ovog utorka, dakle prvi utorak nakon ove korone, nova sezona, ne znam da li je nova godina, već kako već nabrojimo. Gospodin Goran Kazanova večeras tu, Aca Čerka, Dragan Gurbet i momci koji zaista fantastično sviraju. E sad, Gogi, ja sam te... Bane Keša, ostao sam on. Da, Bane Keša. ja sam te već dugo nagovarao da snimiš jednu pesmu. I ja sam to zamišljao da odem u studiju lepo i da napravimo tu pesmu, cover te pesme. Ali pošto eto, nas malo korona sprečila... Jeste, nismo mogli da se okupljamo. Da. Imam sad, eto, ajde kažem zahtev, da opevamo, to jest ti da opevaš Šabanovu pesmu, Dođi nam sino goste malo. Pa tu pesmu tero me... Mikica, evo, pozdravljam ga ovom prilikom. Mikica Tomin. Mikica Tomin. Ajde, on nemoj tera tu pesmu da pevam. Ajde, on me nazove Čoravi. Čoravi, ajde, pevaj tu pesmu. I tako da smo mi, ono, kad smo mi to, kad je bilo još ono... U roti. Znači, da. Rota kafana je se zvala. I tu smo mi krenuli sa pesmom i prihvatio narod. Isto tako, isto, ajde, ono, no, tvoje. Ali nekako ta pesma je zatajla. Pa ćemo mi ponovo da osvežimo i da posjetimo naše gledalce na tako dobru pesmu. Ova omladina i ne zna tu pesmu. Ali nekako, ajde kažemo omladina koja je ovdje u Beču, ajde nisu oni navikli tako da živi onaj naš život koji su mi živjeli dole. Ne, Žino, pravo ti kaže tvoj brat, moje djeca slušaju tu zabavnu muziku, Engleze, tamo nešto, ne daj Bože. I zamisliti, kad ja moram to da slušam, a ja u auto, ja i Silvana, recimo, i Silvana meni smanji, kažem, ja, ne vredi, omladina, šta da radim? Zaista u toj pesmi ima... Što je žalosno. Da, ali u ovoj pesmi ima svega svačega. Ima kiselog kupusa, kačamak... Da, odmah ogladniš čim čuješ tu pesmu ljudi. Kačamak i sve ono staro, dobro i kvalitetno. Nema šunke unutra, dobro što drači. U to vreme nije bilo šunke. Šalim se. To bilo je kod nekih. Da. Zavisno jedna pesma koja je... Ma, sad ćete preslušati, dragi naši gledalci. Može ta pesma? Može. Dođi nam, sine, u goste. Samo malo. Malo. Evo, izvoli. U ruci držim očevo pismo. Piše mi sine, kad ćeš nam doć, dugo te bili, videli bismo. Piše mi sine, kad ćeš nam doć, dugo te bili, videli nismo. Dođi nam sine u goste malo,
kada je zima i posla nemamo. Dođi nam, dođi, rođeni naš, da te se citi zagledamo. Imamo cveka, tu nam je to. Što ovdje na vretek ima, možda si želja u svijetu dom, neće što ovdje na vretek ima. Dođi nam sine, ugoste malo, sada je zima i posla nemamo. Dođi nam, dođi, rođeni naš, da te se citi nagledamo. Dođi nam sine, ugoste malo, sada je zima i posla nemamo. Dođi nam, dođi, rođeni naš, pa te se citi da gledamo. Rekao sam ja da je zaista jedna fantastična pesma, ima svega i svačega u ovoj pesmi, ajde Gogi. Ima svega i svačega u ovoj pesmi. Otkad nisam čuo da to jest ovu pesmu i da neko može ovako da otpeva, Gogi, svaka čast. Pa dobro, i da je to otpevalo. Dodala i soli, vegete i svega što ne, treba. Ne, što se tiče Šabanove pesme, ove sad koje smo slušali, tek ćemo sad ovu vidinu. Šta ću da pevam? Da, zaista, to je pesma koja je, vidim da su neki ljudi snimili kavere, to je snimili kavere te pesme, ali je snimili neki jazz ritam, nešto, tako da, šta ti misliš o tome? Pa dobro, vidi, ti moraš da je pevaš onako kako je Vida otpevala. Da. E sad, ti ako ne otpevaš to, ali, na taj postoje, sistem... postoje pevači i pevačice koji su skoro krenuli da se bave pevanjem i pevaju baš tu pesmu i neki drugi ritam. Pa dobro. Fiksno. Fiksno. Tako da, evo, mi ćemo večeras pokušati da pokažemo gledocima kako se peva ta pesma. U mom pazu. Da, i kako se peva ta pesma. Ja mislim da je to zaista jedna fantastična pesma. Je li to Mića pisao? Ne, dobro, nije bitno. Da li, Mića radio nešto oko te pesme. Duđe sor. E sad, snimio se novi cover, to jest već što je gotovo sa Dragicom. Snimaš nove pesme sa Angijem. Da. Samo se ovo stabilizuje. Da. Čekamo da nam puste granice, pa možemo da odemo dole, da se sve to sredi. Eto sad, da li možemo da očekamo od tebe cover neke pesme koju ćeš ti izabereš i da napravimo dobar cover kao
i svi ostali ovi pa, ljudi imamo koji planu, to rade. Vidjet ćemo. Ne znam, stvarno ima dosta pesama lijepih i ne znam, mora se ono... Da se odluči za koju ću. Se odlučim za koju ću, ne znam. Dobro, znamo da u suštini obožava Šabana i Šabanove pesme. Pa dobro, to svi. Svaki pevač kad dođe u kafanu recimo ili pevačica mora Vidinu pesmu da peva, a pevač mora Šabanu da bi te gazda primio. Šabana peva, dobar. Ti peva. Ali dobro, pevati Šabanovu pesmu uživo u programu je mač sa dve oštrice. Pa u suštini da, ne možeš Šabanu pesmu da, da uzmeš onako samo da je i dobro je. I to je to. Pa, znači mora da bude ovaj zaista fantastično to. Da, sad pričali smo o pesmi Duđe Sora, pa ćemo mi da opevamo tu pesmu, to jest ti onako nama uživo. Fino, lepo, ali skini kravatu, molim te. Maži. Ajde, maži. Izvoli. Thank you.
sutro vršnem dela. Morilo mi kuda živi rela. Na mudrama grad diče čamo ređe. Diče čamo a toga dra te zma sude te dra para tu će ove dama. Dakle, dragi naši prijatelji, tako se to radi. Hajde, Gogi, Kazanova, dakle, fantastično. E, mislim da ti je večeras nekako najlakše pevati uz ovakve orkestre. Pa vidi da se ne lažemo, znači, sve sami umetnici. Vrhunski. Ja, umetnici. I zaista ljudi koji su za svu pohvalu što se tiče barem ove naše muzike. E sad, za sam kraj, došli smo do samog kraja, za sam kraj ćeš ti izabrati jednu pesmu. Baš, evo neka bude to... A dobro, ja mislim... Nešto što ja... Da, što voliš i što pevaš na veseljima baš, i nastupima. Tako da, dragi naši prijatelji, za sam kraj slušat ćemo dobru pesmu Gorana Kazanove. A zatim i Odavno kolo. Ate Čergar i Dragan Gurbe za sve vas. Mi se vidimo ponovo za 7 dana, ako ne bude neke korone i ostalih bolesti. Lako noć i prijatno.